Institut za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica osnovan je 1957. godine, a prvog bolesnika primio je 1961. Na početku su se bavili lečenjem mladih obolelih od koštano-zglobne tuberkuloze i dečije paralize. Sada to izgleda tako da mi uradimo u ovoj bolnici gotovo 10.000 operativnih procedura godišnje, da u svakom trenutku imamo, odnosno svaki radni dan imamo između 10 i 12 operativnih programa. Bolnica već čitavu deceniju radi i pre i posle podne da bi zadovoljila sve potrebe. Najveći broj veštačkih zglobova u ovoj državi uradi se ovde, sada već preko 2000, ove godine će verovatno preći i 2300, svake godine to raste. Mnogo se radi trauma, imamo više od 500 kreveta, 14 odeljenja, pokrivamo praktično celu ortopediju, počevši od razvojne, dečije, preko onkološke, artroplastične, degenerativne traume, imamo čak i veliko odeljenje za plastičnu hirurgiju koje se bavi bolestima i traumom šake. Tako da kažem, mi smo zaista jedna velika bolnica. Institut Banjica je nastavna medicinska baza Univerziteta u Beogradu na kojoj se školuju generacije zdravstvenog osoblja, poznat kao Banjička škola. Generacije ortopedskih hirurga iza nas ovu bolnicu smatraju svojom školom. Tako da ne potiče od nas, nego od njih, kada o ovoj instituciji govore, oni govore kao o hramu ortopedije, jer ovde su svi završili specijalizaciju na ovaj ili onaj način. Naravno da danas postoje i druge ustanove, jako velike, vrlo poznate. Međutim, Banjica zbilja u ortopediji u regionu ostaje najveća ustanova. Modernom opremom za fizikalnu terapiju institut obezbeđuje komplementarni medicinski tretman bolesnicima. Nismo mi samo ustanova koja nešto radi, mi pravimo i dijagnostiku, je li tako? Naprimjer, 100.000 ekspozicija na raznim rengenima se uradi u ovoj ustanovi godišnje, 50.000 ljudi se radiografiše, a mi smo specijalna ustanova, mi ne radimo uslužne snimke, mi radimo samo pacijente koje lečimo, znate, ne radimo uslužno da bi neko drugi nešto gledao. Tako da radimo mnogo, naravno rezultati govore da radimo i dobro, akreditovane smo ustanova, prvo na 3, zatim još na 7 godina, sa najvišim mogućim ocenama, mi smo takođe i naučna ustanova, mi smo institut sa velikim brojem doktora nauka. Lekari instituta Banjica od njegovog osnivanja aktivno su uključeni u Svetske medicinske asocijacije i udruženja. Redovno učestvuju na međunarodnim skupovima, reprezentuju sobstvena dostignuća i svoje znanje usklađuju sa svetskim iskustvima. Posebno se izdvaja članstvo u Svetskom udruženju ortopeda i traumatologa, Evropskom udruženju za proučavanje deformiteta kičmenog stuba, Britanskom kraljevskom ortopedskom udruženju. Nikad nijedan pacijent koji je prošao kapiju bolnice nije se vratio nepregledan. Jer mi smo, kako često umemo da kažemo, a to smo prvi put primenili kada smo slavili 55 godina postojanja, to je bilo pre 3 godine, mi smo poslednja linija ortopedske odbrane. Znate, jer svi koji imaju neku ortopedsku bolest ili neku tešku komplikaciju lokomotornog sistema ili traumu, oni na kraju dođu na Banjicu. Sa Banjice nemaju gde. Banjica ne može da uputi nikome jer nema kome. Banjica može da predloži lečenje u Beču, u Londonu, ali nigde u regionu. Znate, tako da je i odgovornost na nama velika, ali mislim da generacije hirurga koje s ponosom rade na Banjici i nose ime ove ustanove iza svojih karijera, mislim da su visoko kvalitetne, vredne i da će na pravi način da nastave da nose ovo ime, jer naši učenici treba da nose ono što su učitelji pre njih stekli, jel tako, i da ga unaprede. Ja se nadam da smo mi dostojni naših, oni treba da budu nas. Osim što ste sjajni specijalisti, vi svakako pratite i svetske trendove u naučnom smislu. Koliko je to primenjivo ovde u ovim našim uslovima? Koliko i uslovi prate te trendove? Pa znate šta,
naši uslovi u najvećoj mogućoj meri prate svetske trendove. Pazite, da upotrebim taj kolokvijalni izraz, nismo mi fancy, mi smo stara bolnica, znate, ali ono što radimo vrlo je aktuelno i moderno. Gotovo da nema nove aktuelne moderne procedure koja je u svetu u ortopediji počela da se primenjuje, a da se ovde već ne primenjuje. Dakle, mi lečimo na najmoderniji način sve segmente lokomotornog sistema, počevši od kičme, preko svih velikih i malih zglobova, ramena, lakta, ručnog zgloba, šakije, kukova, karlice, skočnih zglobova o kolenima, da ne govorimo. Dakle, to su sve minimalno invazivne artroskopske procedure, to su sve minimalno invazivne artroplastične i druge procedure kojima se rešava trauma i kojima se rešavaju degenerativna stanja. Da ne govorimo o tome koliko dece je pod ovim krovom lečeno od raznih razvojnih bolesti i drugih kongenitalnih. Ovde postoji jedino odeljenje za onkološku ortopediju u ovoj državi, koja funkcioniše i leči i benigne i maligne tumore, znate. Koliko vaše kolege iz unutrašnjosti i njihove ortopedije mogu da vas prate? Ranije je bila priča da vi u stvari, oni urade kuk veštački ili već kako zglob, onda vi dođu kod vas da to sve ispravljate. I da je bio proces da ih vi nekako uvedete i da ih naučite. Dokle je stigao taj proces i da li ima tu nekog boljitka? Pa slušajte, teško je generalizovati stvar, znate. Naravno da mnogi centri rade jako dobro, u nekim centrima ta hirurgija nije tako razvijena. Mnogo zavisi od lekara koji tamo rade, koliko su oni za to zainteresovani. Ali ono što je važno reći, to je da u ustanovama, kako se to u Beogradu kaže, u unutrašnjosti, znate, prevashodni posao ortopedskih hirurga je da reše traumu svog regiona, a ne da se bave, da tako kažem, luksuznom i specijalnom, specifičnom ortopedskom elektivnom hirurgijom, u koju spadaju i veštački zglobovi. Naravno da oni treba da rade veštačke zglobove, ali ne sve tipove, ne u svim situacijama. Kažem, imaju oni jako veliki posao da rade traumu. Kad rade traumu svaki dan, onda nema mnogo prostora za neke druge stvari, znate. Međutim, svi su oni dobro edukovani i svaki nivo edukacije koji im nedostaje, oni mogu da dobiju na Banjici. Mi stalno imamo kurseve kontinuirane edukacije, mi smo potpuno otvoreni za njih, pa na kraju oni su u specijalizaciji ovde završavali. Uvek mogu da se vrate kod nas, da sa nama rade na specifičnim odeljenjima, ako požele da se bave kičmom, da idu na odeljenje za kičmu, ako žele veštačke zglobove, da idu na odeljenja koji se bave veštačkim zglobovima, artroskopijama i svim ostalim, o traumi da ne govorim. Znači, nivo edukacije vrlo je individualan i ne možemo ga generalizovati, kažem. Neki su doktori jako dobri, neke ustanove vrlo kvalitetne, a na drugim mestima jednostavno nije tako, dolazi do odliva, znate. Lekari odlaze, ne zaboravimo jedan ogromni period 10 godina kada nikome specijalizacija nije data. Znate koliko nam treba da to nadoknadimo? Gotovo 20. Jer ne radi se o tome da nekoga proizvedete u specijalistu, nego da vam bude iskusan specijalista, sposoban za apsolutno samostalan rad. Za to vam treba posle njegove specijalizacije najmanje još 3-4 godine, možda i 5. Da li vi, recimo, osjećate taj pomak da se sada bolje radi s obzirom na broj pacijenata koji zbog toga dolazi kod vas? Da, pomak postoji. Pomak postoji. Ali opet u pojedinim ustanovama. Neke su jako dobre, iz njih komplikacije ne dolaze, a neke to nisu. Odatle komplikacije dolaze. Institut je prepoznat kao značajna ustanova za zdravlje, jer smo sve stariji narod koji je degenerativno oboleo. Što više rade, pacijenata je sve više, te su ušli u proces izgradnje takozvanog novog aneksa. To je jedan veliki aneks koji bi trebalo da sadrži ceo dijagnostički centar, naš, znači rengen, CT, potencijalno magnetnu rezonancu, onda treba da sadrži cijelu polikliniku, znači da sve ambulante izmestimo tamo na tu lepu poljanu u park iza bolnice. Tu treba da bude novi operacioni blok. Mi u ovom trenutku imamo 8 operacionih sala ovde u bolnici, tamo bi trebalo da imamo 14, pa da imamo novu intenzivnu terapiju i sve ostalo što će biti povezano moderno sa bolnicom, a ova stara zgrada da se vrati nameni za koju je bila sazidana, to znači da bude stacionar za sve to. Naravno, moderan, luksuzan, s pogledom na baštu i na park, naš prvi komšiluk je Beli dvor.
Institut Banjica jedan je od 7 ustanova iz programa koja se finansiraju iz evropskih fondova. U prvoj fazi, koja je u toku, su zdravstvene ustanove u Tiršovoj i Kliničkom bolničkom centru Srbije. Banjica je predviđena za drugu fazu. To su značajne kapitalne investicije koje bi trebalo da doprinesu zdravlju našeg naroda, podsjeća profesor Baščarević.